Ljudi, desite šta ste i kako ste, ja sam ovdje u drugoj epizodi GTA San Andreasa. Znači, u prvoj epizodi smo prešli prve pet misije. Znači, onu prvu gdje se ide, gdje bežimo od mafije, drugu gdje prskamo one kuće i one kao oznake, treću gdje, valjda, gdje bežimo od one isto gdje pucamo mafije, ne. Tako nešto, da, te misije, te pet, sada džabe nabrojamo. Znači, glupi telefon, i sada, krećemo u šestu misiju, znači, evo, idemo, minus x, and then minus n, d, x, dobro. Znači, premotit ćemo, idemo u Eminent House, sa Smokom, znači, joj bre, kako sam zaboravio, sa Smokijem. Slušat ćemo radio. Evo, znači, idemo lijepo tamo, čas. Da, idemo na tačku i požurit ćemo, ljudi. Ja sam, bre, išao sam u školu vožnje toliko dugo da sam naučio. Ja vozim kao profesionalac, ljudi. Ja vozim, bre, profesionalno, bre. Nema bolje vozači. I eto, tu trebamo da dođemo. To je. Dakle, sada. Idemo ovdje, znači tu trebamo da vežbamo pucanje. Evo, prematimo. Znači, dakle, krenimo da vežbamo pucanje. Cistaler, tu! Eto ga, ispravio. Ja dvan. Kako pričaju ljudi, kao budale, znači. Dobro, ja bih vas ubrao. Dobro, smok. I žbe. I to je. Što sam lijep, bre. Vidite kako sam ja zgodan. Ajde, puci smok, pa znamo da znaš da pucaš. On zna da radi kolute, ovako debel. Debeli smoki zna da uradi kolute. Eto, koji smoki to zna da radi sad? Evo ja to znam. Viš? Tako, što smo lepi, bre. Ajde, bre, c, evo c. Ako se malo, aj, da su, the car, guess, znači u rezervoar, kaj misli je? Shit, who killed him? Šta je bilo, Smoke? Dobro, Smoke, aj, daj, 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 ispričaj se, kraj. Znači, treba da ga odvezimo kući, idemo, vozimo Smoke-a kući. Smoki ima svoju kuću. Smoki ima svoju kuću. Ne znam, prvi put čujem to. Da jedan Smoki može imati svoj dom. Pa, dobro. Sada se uveravam. Smoki ima svoj dom. Ima prečice ljudi ovdje do Smokove kuće. Znači ovdje. Šta se ovo dešava? I kraj emisije. Sada najbolji deo. CJ blablabla, ajde CJ ćeo. Legu smo uvedi. Ajde ćeo. U, binoko! Idemo da se oblačimo u binko. To bre, volim da se oblačim. Idemo da se oblačimo. Bla bla. La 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 la. Najbolji auto na svijetu. Aj, to bre. Idem da se obučem. Otvorit ću samo vrata da imam odmah da uđem ono. Čim izađem. Tako, aj. Ja sam fin, ja sam fin. Dobro, znam. Nisam glup, da znaš. Ćao, teto. Teto, mnogo si lepa, znaš. U
u stvari si mnogo ružna te to, ali neću da ispadam glup, da ogovaram te. Evo, obući ću se, obući ću to. Lepo, lepo ljudi. Može. Space vam služi da bi kupili. Samo space i to je. A na phrasost. Legs. Ako ima isto neke zelene. Ima. Green jeans. O, kako lepo ljudi. Mnogo lepo. Mnogo smo lepi. Vidite kako to dobro. I zelene patike koje bi imale isto neke. I drugo mi ne treba. Gdje su lepatke bre? Šuzda. Green low tops. To je. Obučeni smo ljudi. Kraj. Znači opet idemo s pace. S pace, 50 dinča čovječa. Skupo mi sve na sebi što imam. I sada kliknete F. Kada ćete da izađete. Znači odakle. Eto, obučeni smo. Teto da je da ti platim. I to, platio sam ti. A mogu ti platim na ovaj način? Neću, neću da ti platim. Mislim, platio sam ti parama, ali ima i drugi način da se plati, ali neću. Idemo. Glendale, piči Glendale, žaži Glendale. Izvinite ljudi. Uff, kako ide Glendale. To je ljudi, sada idemo u ovu ovdje misiju. 56, 17, koliko imam od ovog pištolja. Sada sljedeća misija, Dream B. Idemo opet da ih vozimo negdje. Smoke, sad li ne pucaš, gotov si. Bala teritoriji, da li će Smoke pucati, to mi interesuje. Plap. Znači idemo lepo samo do tačke. Idemo do tačke, idemo do tačke. Daj da se vidimo mi... Ej bre, opet radio. Idemo da se vidimo ovako kako izgleda. U ljudi vidite kako je dobro. Uuuu, ista je. Ajde, dobro. Idemo, znači samo da ih popucamo. Da li smo pucati? Puca smo, dobro. Dobro, ajde, pucajte bre malo bolje, da ne možete da nanišanite čovjeka. Nanišanite ga bre, ajde. Dobro, ajde. Ljudi, svaki put moram samo da se napunim sa ovim oružjem, jer mi treba puno municije. Ajde, puno. Koliko imam para, ljudi? Ne, lepa vam kola. Ružno. Car health, dobro. Nije lošo. Otvorilo se na trajnu. Ej, ajde bre, pucajte ih bre, malo bolje to. O, hvala vam, tako ste dobri da ne možete bolje budete. Samo mi kucaju i ja puzivam samo municiju. Najprostija stvar. Ko može da se desi? Idemo, znači sad su oni tamo. Znači onde. Ajde. Braa. Veštica iz vedra nega. To. Čekajte. Čekajte me vi tu dok ja uzem opet municiju i parice. Čekaj, čekaj, čekaj. Sada idemo dalje. Izdržat će ova kola. Mogu da izdržam. Jer i dalje imamo samo, još ovo je zadnja sad dole, izdržat će. Znači, dobro, evo, gazim vas. Kako sam ga zgazio? Uhu. I ovdje zvezdica. Auto. Ajmo, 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 idemo. Dve zvezdice, policija nas jure. Beži! Moram da skrenem ovamo. Ljudi! Umreću. Idemo lepo, ovdje ćemo čas, samo čas prečicom. Ovdje mi je velika prečica. Znači, za što se tiče toga. Idemo, ljudi, bre, ajmo, bre. Ne! Dobro je. Idemo, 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 idemo. Nema policije nigde na vidiku. Dobra policija, ne dolazi mi predamnom, ne dolazi mi na oči uopšte, znači dobra policija. Hvala policija, dobra si. Nema je još, nigde, dobro.
Nema policije nigde. A, dobro, dobro, evo je policija, prekasno. Policija, došla si prekasno, da znaš. Trebaš da budeš brža i bolja, ali ti nisi takva, tako da. Došla si prekasno. A, idi, molim te, policiju. I onako, dvazovica policije, neće mnogo mi smeta, bla, bla, bla. Idem u hud. Dobro, idemo, pretičemo, vozimo brzo. To su sve dobre stvari. Uopšte mi su dobre stvari, ljudi. Deco! Cijela policija i cijela grupa policije do 6 zvezdica su za mene mala deca. Crvići, mravi. I to, bre, ljudi, gotova misija. I ova misija je gotova. Je, je, šel. I odaš se. Sada. Idemo kod Rajdera. Vidimo kakva je ta misija kod Rajdera. U 12 sati it ends 20. No dobro. Idemo onda u ovu misiju ovdje. Bla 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 bla. Uš ljudi koliko imamo. Ne, neć. Gdje ćeš? Dođe bre, treba mi tvoja municija. Hehe, 220, 17. A ovog 120, uuhu, imamo ljudi dosta. Daj da mu se javim na telefon koliko me dugo zove nedostupnica. Idemo, znači, Svitova devojka, dobro, bla, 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 neću da gledam ništa, ja ne volim da gledam filmove, rekao sam vam još prvoj. Ej, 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 šta je bilo vreme? Idemo, znači, ima li ovdje neko auto, nema ništa, dobro. Ima li ovaj, ima li Pignerovaj, nema ništa. Pa, znači, moramo da ukrenemo sa ulice. Dođi, stani bre. Idemo, ljudi. Dobro, slušajte ovu muziku, mi do tada. Idemo do tamo bre, idemo brže bre, svit. Pucaj bre, kočove. Prevrnu mi se ovo. Tupan, jedan. Svite, neće da umreš ti, nemoj se breneš. Prvi put kad smo igrali GTA na onoj misiji sam umro. Da znate, ne ovo je. A sad mi vaš policija ne treba da mi ljudi je odlažu. Znači ne treba mi uopšte, ali dobro. Idemo, znači sad malo da budemo pažljivi. Ne možete mi ništa da... I da pokupimo ovo, znači završili smo sa tim budalama. Mislim, ta mafija će kasnije da nam bude prijatelja, ali dobro, za sad nije. Znači, idemo na tačku, dobro. Ajde, svi sa devojkom. O, kako ste spori, čovječe, brate, mnogo ste spori. I ovo sad će ova dvojica, ali svi će pucati. Ali samo sa pištolje. Ima samo pištolje. Samo sa pištoljem će da puca. To je malo, malo. Ali oni su spori. Mislim, nisu spori. Ne mogu mi ništa. Ništa spori, ali mi ne svakako ne možete ništa. Ja sam najbolji čovjek na svijetu i na planetu. Ej, ej. I ljudi, idemo. Znači ovdje, da uđemo, da se zakopamo. I više nam ne mogu ništa. To je. Znači, to je to. Ajde, ćao. Ajde, brate. Dosadan si više, brate. Ovo me džavom zove. Šta šapućete, bre? Kako smete da šapućete? Nice. Jao, Kester Bill Panta.
Gramados de lixo. Mrzí ma misiu, bre. Jao, ne, samo, to je ono gdje se mrda auto da bi. Ali nema vas. Možda, možda, ja i neću preći. Nikad nisam bio dobar iz toga, ali dobro. Molim se Bogu da je pređi. Jer sam ne šalim se, nisam najbolji. Uopšte nisam najbolji. Idemo... Opa, bato. Čekaj. Znači... I tako. Tako. I to je, ljudi. Idemo čio. Ej. Mod garage. I sad ćemo da nabudim kola. Mislim, ja ga neću mnogo buditi, samo ću mu staviti spajnicu dobis i kraj. Ljudi, znate, ja mnogo uopšte ne volim da se igram sa tim ukrašavanjem, nego hoću da pređem misiju. A da bi je prešao, ne trebam uopšte mnogo da se igram. Idemo malo brže, ali ima hidrule koji ima, dobro. Dobro, ajde bre. Ima hidrule, to je dobro. Ajde, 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 ajde. Idemo samo do onoga. Ipak neću slušati radio. Evo. Ne bre, ne, ne! Zašto je ovo moralo se desiti? Zašto je ovo moralo se desiti? Ukucat ću samo da me policija sad ne juri, nemam vremena, ljudi uopšte za to. I ukucat ću šifru za ovo. Jer uopšte, ljudi, nismo osigurani. Ne znam. Ali nema veze. Dok ne pređemo ovu misiju, uopšte neću da odustanem. Epizoda neće imati kraj, dok ja ne priđem tu misiju. Evo samo idu. Da imam pet kruva. Dobro, te se idem plando, ajde, ajde, ajde. Ma ne treba mi autom, uzet ću ovo. Ja sam super prelazač misija, ljudi. Idemo, znači, samo opet donde. Idemo. Kako sam ovako sad brzo došao? Stvarno sam brzo došao. I... to je. Dobro, idemo čas opet da... idemo da nabudžimo ovaj automobil. Stavit ću mu paint jobs. Evo ovako, i front bumper. Stavit ću mu samo... ruf. To. Gotov je auto. Auto završen. Kako lep. Radio. Kako je lep. Jer radio. Kako je lep. Idemo, znači sada nećemo se da vrnemo. Znam da smo da nećemo se da vrnemo. Sada ću se potruditi. Potruditi da se ne vrnem. Jer mrzim mnogo da vozim ovaj auto, uopšte to ne volim, ali dobro. Ajde bre. Sada idemo onda i da se ne prevrnemo. Nego po gradilištu. Sad uspora. Ne! Mislim da je voz da me napravi u budalu. E pa nije. I izašli smo, znači nismo se prevrnuli, dobro je. Idemo, nije dozvoljeno Hesu 1, to znači nije dozvoljeno, trebao bi da je malo lepši auto bude, ali nije bitno, Hesu 1 nije dozvoljeno. Ajde teto, ajde mislim čiko pa tetom, dobro ajde, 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 čičiča, idi nazad u kola i nek dođe dete u kola. Sada je vreme da ne pređe misiju, potrudit ću se da je pređe misiju. I'll write.
Najzad. Dobro. Well done. Good. Da li je to moguće? Opa, ljudi. Dobro ide. Pa prešli smo ako ovako nastavim. Opa, bato, opa, bato, opa, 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 bato, opa. Dobro, ljudi, prešli smo misiju. Ove, neću da radim to, stvarno, mi teško ide. Nema, mislim, potrebe, onako smo već prešli. Imali smo dovoljno good. Dobro, šta sam ovo? I... Good, ljudi, prešli smo misiju, sigurno. Bla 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 bla. Dobro, ajde više da pređem tu misiju. Pređena misija! Valjda pređena misija. Sad ćemo vidjeti da li smo prešli. Da li je moljenje Bogu uspjelo. Daj Bože da je uspjelo. Molim te. Dobre, pređena misija, ljudi! To, ajde, to beži, molim te. Gdje ne mogu da idem u svrha? Pa, mogu. Idemo nazad kući, ljudi. To se, to, idući ću lepo, ovako, kući. Da pređemo još jednu misiju. Tako, mislim, ne znam koja je ta još jedna misija. Evo je misija kod Smoka. Misija kod Smoka. Jaj. Koja je ta misija kod Smoka? Koja je ta misija kod Smoka? A u sljedećoj epizodi ćemo prelaziti misiju sa Raiderom. Iš. Ko je? Joj ne, uđilo, mora ga jurim sad onog koji vozi motor. Ali nema veze. Nije ta misija teška. Uf, treba će mi šifra da mi se ne troše meci. Bez nje teško ćemo uspjeti da pređemo ovu misiju. Ali evo razim, koliko budemo imali metaka, toliko. Toliko! U zatvor. Dobro. Znači idemo samo tu do zatvora. I idemo, znači, do Fredijeve kuće. Slušat ću Keiro, ovaj... Keiros. Keiros, Keiros. Fuj! Idemo, idemo. Znači, idemo. Još malo nam je ostalo do Fredijeve kuće. Baby, get on down. Idemo, koliko brzo idemo? Idemo prebrzo. Dećeš dole, pa dole ne treba da se ide. I treba da se ide tamo. Znači, još malo se bližimo Freddy ovoj kući. I krećemo da jurimo onog tipa. Na motorčiću. A motorčić je Thomas, ne, Suzuki, ne, Kawasaki, ne, ništa. Motorčić nema Marko. Evo vam pa vozite, najće ovo. Odoh je lepo na tačku i krećemo, ljudi. Krećemo. Neću radio dok ovo radim. Ova misija mi je ozbiljna. Take me! Ljudi, ne volim uopšte ovu misiju. Kako da znam gdje idem? Šta samo ide po ovim tunelima?
Ой. Боимся, да, еще придем в лесу. Take your money, little dad. Take your money. Money. Money, money. Yay! What's the next one? I'm ready to move with you. Bratishka. Yay! Yay, ljudi! Ajde! I što nam radi? Umro mi Fred! Glupan jedan! Nabija se! Iš! Sad trebam sa tim! Nema veze, ljudi! Znači, pošto nam je ovo bio neuspeli pokušaj, tu ovu misiju sada, koju nismo uspeli da pređemo, preći ćemo u sljedećoj epizodi i preći ćemo ovu misiju gdje piše BS, znači, da, to je ta misija, i preći ćemo misiju sa Raiderom. Te misije ćemo da pređemo u sljedećoj epizodi. Dakle, idemo samo još da sačujemo misiju. Sačuvamo misiju. Lijepo, ovako. Idemo. E, da sačuvamo misiju na drevicu. Tako. To je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj misiji. U sljedećoj epizodi.